je ono u principu što bi mi svi želeli, da proleće bude lepše od jeseni. Ona je bila onako turbulentna, što bi rekli. Ja samo da podsetim da, eto, došao sam kad je ovaj klub imao jedan bod, maltene bio prežaljen. Eto, sad smo uspeli nekim radom, odnosom, pre svega nekim relacijama koje smo uspeli da uspostavimo između nas i stručnog štaba, igrača i svih ljudi u klubu, da se podignemo, da dođemo do nekog nivoa gde sad mi odlučujemo o našoj sudbini, da probamo da budemo mi ti koji se pitamo u principu o stanju sad na terenu, u nekim stvarima na koje mi možemo da utičemo. Znači, bilo je jako teško, mnogo problema nekih ovako internih, pre svega, da ne pričamo o problemima koji se tiču samog terena i nekih stvari na koje mi realno ne možemo da utičemo, ali kažem, to je sad srećom iza nas, došli smo u poziciju gde možemo da odlučujemo o našoj sudbini i meni je drago što je tako. To jedino možemo tako što da nastavimo sa ovim nekim radom koji je onako udarnički, pravi, iz neke naše skromnosti, da dođemo do pozicije da se borimo za neke više ciljeve od nekog pukog opstanka. Vi ste išli putem kojim se teško ide, ali koji je pravi put. Krenuli ste da radite najpre sa mlađim kategorijama, tu se kalili, pod vašom rukom JOFK Beograd poslao srpskom fudbalu mnoge poznate fudbalere, a zatim, rekao bih, kad ste to prevazišli, krenuli ste da radite i s prvim timovima. Pa dobro, to je neko onako i Piroćanci malo znaju o vama. Pa, zato sam ja ovo pitao. Da, pa ne volim ja da pričam o sebi, mislim to. Pa dobro, to su fakti koji treba se znaju. Pa dobro, da, kažem, to su opet nešto što je iza, ono, kad mene svi nekako formulišu kao mladog trenera, ja možda jesam po godinama, ali dugo sam u ovom poslu, znači ja sam trener od neke 99. godine, malo taj nekad sam u BSK iz Borče završavao neku karijeru, pa sam počinio da radim s nekim pionirčićima tamo i tako, i onda od malo taj ne do 15 godina sam bio u OFK Beogradu i radio sam mnogim igračima, i da ih sad ne nabrajam, mnogi igraju u Evropu, što mi kažu ovi moji drugari, evo sad pola zvezde je tvoje klinaca, znači od Krstičića, Milića, Rodića, malog Žuleta Stojkovića u zdravoj reprezentaciji, tako da ne nabrajam dalje, ali to su igrači koji su onako proveli jedan dobar deo svog odrastanja sa mnom. Znači, ja sam imao sreće da radim sa njima, u stvari, tako volim da kažem, treba ih usmeriti pravilno. To kad neko kaže, ja sam nekog stvorio. Ne, oni su imali sreće da rade sa vama. Ma dobro, to sad drugi treba da procene. To ja kažem. Ali kažem, znači, igrača treba pravilno usmeriti, njegov talenat dovesti na neki nivo njegovog nekog optimalnog stanja, znači da on što više napreduje i da pruži ono što mu je sama priroda dala. Znači, to opet kažem, kad neko kaže ja sam napravio ovo ili ono, to mi je onako malo, da ne kažem, degutantno deluje. Da. Kaže, ja sam napravio Savićevića, pa što ne napraviš još jednog onda? Mislim, to su stvari neverovatno, kako da napravi. Treba se naći u talentu i da se radi. Tako je, to treba samo pravilno usmeriti i sve njegove potencijale razviti i napraviti dotle da dostignu neki svoj maksimum. Sad nekom je maksimum Srpska liga, nekom je Real Madrid. Tako da, kažem, svakom treba dati onako svoju meru i porciju.